I evo jedne gurmanske teme. Kikinđanka Angelina Pađen odlučila je da na interesantan način čuva tradiciju i običaje našeg naroda, baveći se proizvodnjom domaćih kiflica. U pitanju su ručno pravljene kiflice, što je našeg kolegu Branislavu Grinova zainteresovalo i motivisalo da nam prenese više informacije. Bane, ljubitelj također kiflice kao i mi. Bane, jel možeš ti to sve sam? Jel treba da dolazimo da pomognemo? I koliko dugo se tvoja sagovornica bavi proizvodnjom kiflica? Evo, sa sjajnim razlogom smo danas u jednom pogonu gde nastaju, kako kažu, čuda. Prvo da vam kažem, ova kiflica sa malinom i sa vanilom mi je, pa podsjetila me, malo je reći, na detinjstvo, imajući vidu da se sve pravi ručno, a naša sagovornica već godinu dana otprilike proizvodi potpuno ručno domaće kiflice između ostalog. Ono što je meni divno u celoj priči jeste da ona na taj način čuva tradiciju, običaje i kulturu našeg naroda, pogotovo ovde na severu Banata, koji je poznat po sjajnim gurmanima, domaćicama, po receptu naših baka. A ono što je takođe lepo u celoj priči jeste da ovo porodična manufaktura i praktično cela porodica uključena u ovu priču. Angelina Pađen je naša sagovornica. Angelina, ugostili ste nas, malo smo uleteli kad epicentar, vidimo da je velika tražnja, ali za početak što me zanima, u celoj priči, zašto kiflice? Vi ste radili u pekari, odlučili ste se da postanete preduzetnica, da započnete svoj sobstveni biznis, evo divne priče, ali je trebalo dosta hrabrosti za ovakav podvig. Jeste li se odlučili zbog čega? Šta je to presudilo? Dobar dan prvo svima, svim gledalcima, vama. Jeste, znači, odlučila sam se za to. Zašto? Zato što nekako seća me, to me nekako vraća u detinjstvo, u te neke recepte, u kiflice, u sve ono što su naše bake pravile. I jednostavno to me navelo zbog toga da se ja time i počnem baviti. Šta se tu još dešava? Dešava se to što, na primjer, pekare ostale ne rade domaće proizvode, više su to proizvodi sa aditivima, sa dodacima, industrijski. Mi smo se odlučili za ovo, nešto što je ručno pravljeno, što nema tih mašina, sve to ručno, sve se ručno pravi i naravno ukus je drugačiji. Ukus, miris, sve to ima svoje. Po receptu naših baka. Po receptu naših baka, tako je, tako je. Eto. Ono što je meni jako lepo jeste da ste uključili i celu porodicu u ovu porodičnu manufakturu, imajući u vidu da svi užurbano rade. Ima to sve, ima dobre i loše strane. Pod znacima navoda loše jeste da morate jako rano da dođete kako bi sve ručno pripremili. Međutim, ima i benefite, jer koliko vidimo, Kikinđani kako vole domaće stvari. Tako je, tako je. Jeste, ustajemo rano da bi sve to pripremili, da bi to na vreme bilo sve. Otvaramo u 5 sati ujutru, tako da sve to bude na mestu. Imamo 10 vrsta kiflica, što slani, što slatki, to sve treba napraviti, to sve treba pripremiti za naše sugrađane koji su oduševljeni samim tim kakav je ukus, koliko su oduševljeni, dolaze, vidi se po tome, potražnja je velika i jednostavno radimo na tome da budu zadovoljni oni i mi smo onda naravno zadovoljni kada su oni zadovoljni. Apsolutno, pa to je recept uspeha. Koje kiflice najviše vole Kikinđani? Šta je praksa do sada pokazala u ovih poslednjih godinu dana? Od običnih praznih kiflica do eto, tih punjenih sa kulenom, sa šunkom i sirom, pica nadev, ima i posnih, ima hrono kiflica. Znači sve što radimo, radimo sve što nam traže, mi ubacujemo. Imam pogačice sa čvarcima, isto domaće, vanila, malina, nutella, višnja, sve moguće. Angelina, koliko je hrabrosti bilo potrebno za ovako nešto? Jeste da i po receptu naših baka, ali trebalo je, boga mi, imati hrabrosti za početak ovakve porodične priče. To je, pretpostavljam da su i velika ulaganja, ali očigledno ume da vrati kada se uradi kako treba. Jeste, to je bila moja želja. Ja sam dosta razmišljala, mogu iskreno da kažem, treba dosta ulaganja, treba sebe pokrenuti da se to nešto i krene, tako bih rekla. Jednostavno, bila mi je želja, ja mislim da je želja i presudilo svemu tome, pa razmišljala sam da će to sve biti kako sam ja zamislila i tako i jeste. Treba truda, treba dosta muke,
iskreno, sve radimo ručno, dosta je tu truda, dosta je muke, ali sve se to isplati. Nama je zadovoljstvo kada vidimo da su naši sugrađani zadovoljni. To nam je najbitnije. Jeste, eto i evo za kraj razgovora, koja je to neka vaša poruka? Evo sada nas gledaju, u Srbiji se poslednjih godina posebno priča o ženskom preduzetništvu. Evo jedne lepe, divne priče sa severa Banata kad u pitanju preduzetništva, ova izuzetno vrlo važna grana naše domaće privrede. Ko je to savjet, recimo, za one koji bi želeli da uđu i započnu upravo ovim putem, dakle na pravi način, čuvanjem tradicije po receptu naših baka. Da li da započnu i šta bi to trebalo uraditi kako bi krenulo nekako na bolje? Moje iskreno mišljenje je da treba da se radi na tome, da treba da se počne, da je tu samo neka želja, da ipak se vratimo u ono naše staro, naše stare recepte naših baka, da je to nešto najbolje i da bolje od toga ne postoji. Eto, to je nešto moje za sve žene koje bi volele da započnu nešto, to je moje. Divno, divno. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Eto, preneli smo vam delić ove divne atmosfere i vrlo dobro znate šta će se desiti kada se ovo uključenje završi, to je da ću da probam ovu kiflicu. Iskreno budem, sve vreme nisam mogao da odolim, ali evo konačno došlo vreme i da mi to probamo, a kada se završi jutarnji program, ja ću vam sa velikim zadovoljstvom preneti ukus i miris po receptu naših baka. A posle jutarnjeg programa ne moraš se puno truditi da nam prenosiš, dovoljno je samo da nas pozoveš. Pa da, može se nešto poslati da. Brzom poštom, a ja ne znam kako ćemo mi dalje posle ovakvih kadrova nastaviti da radimo jutarnji program. Neka Bane uživa, mi ćemo lako. Pa nije Kikinda, na kraj sveta, što bi rekli. Sever Banata je vrlo blizu.